Ništa ne može zameniti bogat ukus i miris domaćeg džema od šljiva. Pripremljen je od pažljivo biranih zrelih plodova i kuvan sa ljubavlju, ovaj džem je pun ukusa i što je najbitnije, nema štetnih dodataka. Zato, hajde da otkrijemo zajedno kako se tradicionalno priprema ovaj slatki voćni specijalitet. Šljive operemo i prosušimo. Odstranimo koštice. Osnovna mera je 5 kg očišćenih šljiva i 1 kg šećera, ali količinu šećera svakako doziramo prema svom ukusu i prema slatkoći voća. Šljive stavimo u široku i duboku šerpu. Šerpu staviti na vatru, a voće neprestano mešati. Radimo ručno, kao što se radilo decenijama unazad. Naravno, sve ovo može da se uradi uz pomoć električnog mešača na električnom, plinskom ili indukcionom šporetu. Kuvajte ga onako kako vi želite da ga skuvate. Kako vreme odmiče, šljive će pustiti svoj sok i polako će postati kaša. Dodamo šećer i nastavimo kuvati dok ne dobijemo gust i kompaktan džem. Džem je gotov kada se ne razliva. Džem sipati u sterilisane tople tegle. Vremensko trajanje kuvanja nema, jer to zavisi od kvaliteta i vrste šljiva, kao i do individualne želje. Ovaj tradicionalni džem može se koristiti kao namaz, za filovanje kolača i za mnoge druge poslastice. Jednostavan je, lako se priprema i dugo traje.